Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pojačaj bas. Drago mi da se družimo evo, iz nedelje u nedelju i večeras imam veliku čast i zadovoljstvo da ugostim jednog od najpopularnijih pevača u zemlji, u regionu, evo već dugi niz godina i čoveka koji ima toliko hitova i to ćemo posle da pričamo, mislim, ona ga pita nešto što sam spremio još juče. I velika čast i zadovoljstvo sedi preko puta mene večera sa vama i sa mnom, Dejan Matić. Deki, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje te našao. Ja bi samo za večeras promenio naziv Pojačaj vokal. Pojačaj vokal, danas je Pojačaj vokal. Danas je Pojačaj vokal. Šalim se malo, nisam ja otim da se pojačavam i to ne. Možemo i bez mikrofona. Može, da, to ćemo sad. To je geografsko poreklo i zbog toga se može bez mikrofona, je li tako? Pa dobro, moje geografsko poreklo, geografsko da, ali poreklo kao poreklo je raznoliko, pošto je meni otac iz Obrenovca i odrastao na Crvenom krstu. A ti si rođen, mislim ti si iz Drvara rodom i to, ali si evo podatak da si rođen u Bihaću, je li tako? Da, multietnički čovjek. Multietnički. A se znao, znači otac je odavde iz Beograda? Da, otac je odavde. Otac je odavde završio zanat. Radio u Minelu kotlogradnja, radio grejanje i prvi teren kad je bio, prvi raspored Drvar. I on sa šefom bio dobar i kaže nemoj me ljubite, brat, ja ne znam ni gde ti je to, kakav Drvar, i ovaj ga i propusti da ne ode. Sljedeća tura ponovo Zoran Matić ide sa ekipom, pošto je kao već mlad dečko bi odmah postao poslovođa i tako dalje. I šef mu kaže, slušaj, ima jedan kotao u toj fabrici papira, celuloza, kaže, kotao koji samo ti sa tvojom ekipom možeš rešiti. Ideš u Drvar i tamo ima lepih cura, tamo se ti uženiti. I tako je bilo? Tako je bilo. Mama radila u računovodstvu toj fabrici i tako su se oni upoznali i veruj mi da on sad više voli Drvar nego i mama i sva njena familija. Jel da? Da, to tako ide, jeste. A evo, onda da sad preskočimo te neke, znači ti si rođen u Drvaru i u sedmoj godini mi prelazite u Beograd. Tako je. U sedmoj godini prelazite u Beograd, ja što sam pronašao podatak, zbog Sašinog i tvog školovanja prelazite. Tako je. Jel se tu već uvidjelo nešto oko muzike? Da, već se znalo da ćemo mi da idemo u muzičku, jer ja ne znam jesmo prvo propevali ili progovorili, ili prohodali, ne, mrtva trka. Mislim da smo prvo propevali. Deki, ja kažem, iz familije neko se bavio muzikom? Pa, indirektno da. Posle rata moja majka je devojački Kelečević. I posle rata prvi orkestar u Drvaru, to su bile i one i tamburice i taj neki akustični fazon, bio orkestar Kelečevića. To su ti moji i rođeni i dalje ujaci i tako dalje i tako dalje. A isto očeva familija lepo pevala, njegove tetke i to su, svi su pevali, ja mislim da li je jedna ili dve pevali u Obraševiću. U horu i tako dalje. Znači, nikom nije to bilo primarno zanimanje, ali generalno da su muzikalni, bili su većina. Dosta talenta u... Da. Vi prelazite u Beograd 85. godine, znači sa vaših 7 godina, i upisujete prvo nižu muzičku. Da, osnovno i nižu upisujemo. Upisujemo, to je tad bilo dva pripremna kao razreda, da bi se uklopili sa, pošto muzička niža traje 6 godina, da bi od trećeg krenuli u prvi niže i završili, maturirali zajedno obe škole, to je bilo tako. Eto, upisujemo ta dva pripremna koji su bili ajmo reći, luk i voda. Luk i voda, tako je. Ti posle upisuješ i srednju i ti, ja koliko sam pročitao podatak, ti imaš i muzičku akademiju. Nemam celu. Nemaš celu. Nisi je izboru da kraja. Nisam, žao mi je zbog toga, ali... Je li to posljedica tezgarenja ili šta je posljedica? I jedno i drugo, to je 99. bilo bombardovanje. Posle
krenulo te zgaranje. U stvari krenulo je već 97. 8. Ali sam se borio nekako da to sve uskladim. Bilo jako teško. Ali mislim da je profesorka pokojna koja je meni predavala na akademiji čula čim se ja bavim u slobodno vreme. Normalno. I uzela me na zub, neverovatno. I to je jedini razlog što sam ja odustao. Čulo se to, čulo se. I posle ulazak u studio i tako dalje, pričat ćemo i o tome. Da, želim da napomenem ovde ljudima, i to ja sam bio eto par puta da si ti nastupao i bio sam da si ovako privatno pevao i to. Koliko sad ljudi znaju, neki znaju koji su bili tu prisutni, neki inače odlično svira bubanje. Jeste. Čovek koji svira bubanje fenomenalno, mislim, ti si klavir završio, ali otkud ljubav prema bubnju? Vidi, to je moja prva ljubav. Mislim, klavir je, ajmo reći, od početka, ali nešto što mi je hobi što se tiče muzike, to je bubanj. I čim budem imao uslove i kuću i tako dalje, prodao sam bubanj i kupit ću čisto za sebe. Ja sam te slušao, deki, ti ozbiljno sviraš bubanj. To nije amaterski. To uopšte nije. Znaš da i sad sednem, čim je neka, čim je ekipa koju ja znam, a 99% muzičara i pevača i bendova vas znam, onda uđem, može čika malo da se podsjeti starih dana. Svaka čast. Ja sam se oduševio. Ja sam došao, rekao, ajde ti se zezaš tu, rekao, znaš, sedimo tu, cirkamo, neka proslava bila. Ti kad si počeo, to su sve pesme, pazi, to je u trenutku bilo i neke rumba i dvojka. To je neverovatno. Ja sam 3 godine svirao celu srednju školu. E, to želim sad da pričam o tome. Znači, ti si u bendu svirao bubanj. Tako je. E sad, ljudi, ali možda skontate da je Dejan Matić u bendu čovjek svirao bubanj. Čovjek koji je ono, ne znam, regionalno popularna, jedan od najpopularnijih pevača, čovjek svirao bubanj prve, koliko, 3 godine? Da, celu srednju školu. 3 godine. Čekaj, neki, možda ja si te zgario i što znaš? Da. Svaki vikend je bilo. I onda smo, bila je ta neka naša ekipa iz srednje škole. I čim je veliki odmor, ja kažem, ajmo, častim klopu. Idemo, bio u Zemunu, između muzičke škole i zemunske gimnazije. Bio neki Šiš ćevap, to tad uvedeno tek. Ja kažem, idemo svi na Šiš. A oni kažu, a dobro, se prošlo. I sad je bila praksa. Ko vodi na klopu, zna kako je prošao. Tako je, znaš kakav vikend bio. Jel se sjećaš možda neko iz te srednje škole, da se neko bavi danas muzikom, komercijom? Da. Igor Kokić. Igor Kokić iz tvoje srednje škole? Tako je. Mi smo generacija, znači. Tako je. Dejan Kostić. Dejan Kostić, Mozart. Dejan Kostić, harmonikaš? Tako je. U čoveče, to je ozbiljna generacija. To je, on je išao ispred, on je 77. Joj, sami, ima ih dosta, baš dosta, i što se bave, i što kaže, ovom estradnom muzikom, i što su uspešni u ozbiljnoj muzici, da se tako izrazi. Ko je prvi počeo da tezgari, jel znaš to? Pa, u isto vreme, samo sam ja svirao bubanja, sam ne pevo od početka i svirao. Znači, u kom trenutku ti prelaziš da pevaš? Znači, ti sviraš bubanj, ti nemaš ni malo mozgu... Pa, znaš kako, nije do mene. Jel da? Ne. To je obavezno tako da... Pojavio se Roland G600, Roland G800, vidim ja nema leba. Jeste. Daj da se prešaltamo, nije do mene, to su Japanci, Kinezi i ostali. Da, jeste. To jeste ono vreme kad se bubanj baš izbacivo... Izbacivo se iz svih okvira u razeru. Znači, neverovatno. Sad više nema tezgi, mora se meni. Ali, znaš da i dan danas kažem, samo da mi jedan dan da se vratim u to, na tu jednu svirku da je prođe. A se sjećaš možda repertoara tih, šta ste svirali, sve ono bilo? Sve smo svirali, vidi. Uglavnom se to, tad je bilo, nije bilo klubova, tad su bile kafane. Tako je. I onda četvrtak, petak radiš kafanu. I tad su bili ono, ispraćaj u vojsku. Da. I su petak, subota, ako zakačeš ispraćaj, svadbe, ono, to se sve radilo. I s tim što je meni bilo dobro, što sam ja, ne znam kako, nemoj da me pitaš kako, imao i tad mnogo jak repertoar. I kad pevač ne zna tekst, ja sviram bubanj i govorim, sofliram njemu,
od, ne znam, vojsko moja, vojsko moja, ne zovi me sada. To su neke pesme koje niko ne zna. od ove mlađe garde i tako. Oni ne znaju šta je vojska, kamo li te pesme. To je to. I nekako sam ja krenuo, jedne prilike da smo radili u Pančevu, tu gde smo, i to je ekipa jedna iz Pančeva, to nije ekipa iz škole, nego ta ekipa s kojima sam ja dugo radio i pozdravljam celu ekipu prilikom. I pevač se nešto razboleo, nije došao na svirku i meni stave pecaljku i ja rokam bubanj, a ovamo i pevam. Znači, morao si da sviraš i bubanj, znači nije bilo, jao, majko rođena. Znači, stavljeno sve, nema greške. To je bilo, ono, nekako sve napravo. A bubanj sam, sam ovuk. Imao sam rođaka, Gorana Kelečevića, koji je tu bio u Goce Delčo. I on me malo uputio, znaš, ono, da postavka odvojnoge ruke. Ono. I onda, recimo, ja nikakav problem nisam imao, ja brže postavim, sastavim bubanj i postavim, imao sam premijera, 20 inča bas APK, sličan onom APK premijeru, ali to mi je prvi bubanj koji mi je otac kupio dok je radio u Švajcarskoj i to je bilo, znači, to je tako radilo, takav ton, to je bilo neverovatno. I tako je to nekako krenulo, s tim što posle sale otišao na more i mene zove, verovo ili ne, mi se znamo 20 i kusur godina, zove me Aco Pejović. Aco Pejović? Da. U tom trenutku Aco Pejović, anoniman pevač, je li tako? Molim? Anoniman pevač. Da. Mi smo pre toga, ja radim u Pančevu u jednom lokalu i onda idem kod Šoneta na Splav X, peva Aco Pejović i tu je after party. Mi sve tu što što se zaradi, potroši se. Ide se tamo, tako je. I jedne prilike zoveo mene, kaže, brate, znaš, imam rođendan neki u Požarevcu, nisam uspeo da nađem zamenu. Jer ti možeš da dođeš Splav X? Upoznam. Ne Splav X, mislim, rekao, gde da dokažem Splav X? Mislim, znam, ja sam dolazio tu i bio gost 100.000 puta. Kam, gdje ću, bre, čoveče, nikad radio nisam. Ajde, brate, možeš ti to, možeš ti to. Nikad radio. Ja rekao, evo da, ajde da probamo. To mi je bila prva svirka gde se ja zamenio Acu Pejovića, gde su oni... Gde si pevao, znači to je prva svirka gde si prepevao. Prepevao i aranžer. I svirao i pevao? Da, bacio se tu oba na aranžer. Da bi mene neko od njih, da li je Šone, Šone je ta držao, sa Dorčola držao Splav X, da bi on mene kontaktirao, brate, znaš, mi bi, nama se ovo svidjelo, jel možeš ti za početak da ti damo neki četvrtak da ti radiš kod nas? E, onda je posle krenuo Dule X, Klub X, pa Šone Splav X krenuo od Pančeva, prva neka svirka kod u Beogradu, ajmo reći u Beogradu, je bila u Leštanima kod Vlade Grubača, našeg druga. Da, Vlada Grubač, čoveče. E, prva svirka, to je bilo i brate krenulo ova. Znači, i tako, eto, to su neki početci i momenti gde sam se ja prešaltao. A deki, otkud Pančevo toliko na početku karijere? Ti, eto, odrastao si tu na Karaburmi da kažeš u Beogradu, otkud u Pančevo, eto ti kažeš i to što si ti svirao. Igrom slučaju, naš prijatelj koji je držao tamo lokal, krenuo je sale da svira kod njega, pa sam onda dolazio ja kao gost. I onda se tu formira ekipa. Ovaj svira klavijature, ovaj svira harmoniku, ovo ono, aj bendić, ovo ono. Kad ne sviram s ovim mojima iz škole, aj s njima malo i tako je krenuo. Da, i nekako, ja sam Pančevo znam bolje nego Drvar. Jel da? Da. A Pančevo ti je drugi grad? Drugi grad, znači. I kad počne sad da pričam ljudima, rekao, znaš, Igor Pitagora, Igor je gitarista koji je svirao sa mnom 13 godina. I mi pričamo u Pančevu kao da smo odrasli, išli zajedno u školu i on je iz Pančeva. Inače,
kao da smo se obojica rodili tu i sve lokale od Njegoševe do tamo, ne znam, Merlina i tih lokala, neverovatno. I to je meni toliko ostalo sećam jedno lepo vreme, jedno baš lepo vreme. Pa dobro, prvo bili smo i mlađi i drugačije, nije bilo toliko... Što se tiče mladosti, ja kao da idem nazad, ja sam. Jel da? Sve mlađi i mlađi. Tako izgledaš, neki, nema šta. I onda, ja sam pročitao podatak da je tebe na jednoj svirci čuo Dragan Stojković Bosanac. Vidi ovako, naš prijatelj koji je moj stomatolog godinama, on je isto čovek iz Drvara, doktor Morača, je upoznao mene i oca sa Bosanci. Oni su bili kućni prijatelji i tako dalje. I otac moj, ja sam možda tad imao 21-22 godine, je jedan dan došao i kaže, doći ćemo, ostavi nam 100, ja sam svirao kod mog kuma Raleta na Laredu. Čuveni Rale i čuveni Laredo. I meni otac samo kaže, doći ćemo doktor Vujo i Dragan Bosanac i ja da te Bosanac čuje. Ja ne pamtim da li sam ikad posle toga imao veću tremu i pre toga. Da, pa to već ne, već si uvečen crv, dolazi, znaš ko dolazi da te sluša. Sam ko dolazi da me sluša, a pogotovo što sam ja kao klina, kao dječačić, kao... Možda sam pre škole, znači pre... Ja sam pratio njegov rad, ja... Svi čekaju paketiće za novu godinu, evo ja čekam kad će nova ploča Halida Bešića. I šta je Bosanac uradio, razumijem? Znači, znao sam kakva veličina dolazi da mene sluša. Kako ne, nema greške. A pre toga nikad trema, posle toga nikad. Ja znam šta znam i svestan sam toga. Znam da nema promašaja, da ne mogu se obruka. Kako je prošla ta svirka? Te malo ono A vidi, prvi blok, ja mislim da i sad traje. Nikad proće. Kad sam završio sevo pored Bosanca, on čuti. Verovatno on čutao par sekundi, ali to je meni trajalo kao večnost. Kao večnost. Pa progovori nešto, samo reci. Kaži, ne valja. Kaže, Boske, mali, mogu ti reći da lijepo, dobro ti to pjevaš. I sutradan sam ušao u studio, u stvari sutradan sam otišao kod njega kući, već je on imao par pesama na lageru, imao sam i ja. I onda smo otišli kod Tome Milakovića u studio i to je bio moj prvi debi što se tiče studija i mogu ti reći da što se tiče produciranja i tog studijskog rada sam ispekao ozbiljan zanat zahvaljujući Draganu Bosancu. Tu sam mnogo naučio i posle, naravno, posle par godina kad sam već imao temelj i ono Zla i Timotiću. Ti si radio sa sve, mislim, što se tiče aranžera, to sve najbolji aranžeri u državi, nema šta, yes, i Bosanac, yes, Zlaja, Timotić. I Bosanac, i Zlaja, i Deki Abadić, i Futa, i svi. Sa Futom sam radio vrlo kratko, dve pesme smo dobro radili. Da, ali to je... Da, ali, naravno, Saša Milošić, Mari, tako da i dan danas me prati ozbiljna ekipa u svom poslu. Ti prvu pesmu izbacuješ 2002. godine, ili tako? Prvi album. Prvi album, tako da. Je. A prva pesma koja se pojavila, mislim, to i dan danas ono Nema šta zaigra i to je veliki, tako, ogroman hit. Tako je. Zaigraj se, zaigraj, eto... Zaigraj, zaigralo se, Boga mi. Zaigralo se, dobro, da. Mi smo, eto, bend koji radi svadbe i to, Zaigraj je obavezna pesma i mladenci, svi ljudi obožavaju pesmu, pesma je onako... Zaigraj je postala evergreen, evo, ako gledamo 2000, znači... Evergreen, tako je. 21. godinu ima pesma koja nikada nije prestala da se peva. Pa ja mislim, ona je u početku je krenuo taj bum i onda je malo stala i mislim da je aktivirao Miloš Radovanović na nekom takmičenju ili tako nešto. I onda je ponovo krenula. A vezano za taj album je izašao 21. novembra 2022. Ja 6. januara, tamo je običaj da se za badnji dan peva i tamo je glavna ta neka proslava.
na trgu i posle se ide u klub. Ja sam radio u klubu Bolivar u Hercegnom. Gde sam ja došao... Tebi album, znači gotov, ti imaš sad izaš kao pevač koji ima album svoj. Tako, ja imam svoj album, ali ja još ne verujem da je 500 ljudi ispred. Rekao, šta ovi rade ispred, misleći da unutra nema niko. Rekao, možda još nisu otvorili, pa nije ovi... pušten ulaz, nije pušten ulaz, pa ovi ne mogu da uđu. Ulaze unutra, a ovi ispred malte ne plaču što ne mogu da uđu. Znači, to je tolika pomama se... Pakao! Ja sam još uvek onako sumnjičav, znaš, rekao, e, taj doživljaj. Rekao, ajde probam samo da, ja krećem za igraj. Rekao, ajde probam, verovatno ne znaju, ali daj da i pustim malo refren. Ja gledam, zaigraj, cijela diskoteka, za mene kokoš, znači. Ja, jel ovo pevaju moju, jel moguće da oni pevaju svi moju pesmu, jel? To je neki osjećaj, to su najljepši osjećaj, to prvi put kad se desi, to je neverovatno. Da, i jo tad, što kaže, kad je zaljuljalo, evo, ljulja već 20 godina. Deki, ti si izvođač koji, eto, na svakom albumu, ali to je stvarno, neverovatno, svaki album, na kraju, ono, minimum 3 hita izašlo sa svakog albuma. Yes. I to su pesme, eto, na primjer, taj prvi album, recimo, evo ja, lično, kad izašli tvoj prvi album, meni je pola bila uve, i onako ona se nekako probila, najviše, yes. To je bila... Yes. Ali onda posle, ono, taj prvi album u stvari ima još x tako. Pesama koje su došle pola, ne mogu kažem, na onaj danas hit, ali nekako je mnogo brže prošla nego Zaigraj. Zaigraj stoji i nekako je zakucana i to. I sad, i jako bitnu stvar, to sam, to moram da te pitam, imamo sad taj hype za tvoju pesmu, Zaviri u moje srce. Tako je. Zaviri u moje srce, evo ti sad kaže ovde, da li si je ti dok nije ovo da si je pevao na nastupima stalno ili ono kao? Ne, ali sam mesec i po dva dana pre nego što je doživela renesansu. Renesansu, bukvalno. Bukvalno. Sedeo sa mojim velikim prijateljem, imenjakom Dejanom Petrović, i rekao sam, deki, daj bre da osvežimo Zaviri u moje srce, da uradimo Dejan Petrović, Dejan Matić, Big Band. U stvari obrnuto. Dejan Matić i Dejan Petrović, Big Band. Da uradimo pesmu u novom aranžmanu i da je osvežimo i da zakucamo. Gde nismo uspjeli. Stvarno je bilo leto i... Niste stigli da vidite koliko je ona krenula jedan put? Uopšte nisam pojma imao da će, ali nešto mi je govorilo da to treba se desiti. Znači, ima se osjećaj i ti za tu pesmu? Da. Ali... Pesma je izašla 2004. Posle 19 godina. Posle 19 godina. Pravi haos, ludilo. Ludilo i haos. Ludilo i haos. Eto, ono, baš smo pričali, muške pesme su negde u zaplećku, a eto, pesma posle 19 godina, bez te pesme nema trika da prođe veče. Znači, Zaviri u moje srce, nema šta, to je trenutno... Ne znam šta bih rekao za tu pesmu. Baš onako renesansa. Morate ispričati ovo jednu anegdotu vezano za to. Moja porodica je u Beču i žena koja je, da ne dužim sa tom pričom, žena koja je sa nama u Beču, ja sam tamo prijavljen bio kod nje i tamo su se i dečaci rodili i tako dalje, bukvalno. Žena koja je kao naš član porodice i koja je njih dvojicu odgojila, Zorana i Konstantina. I ona se, žena je, evo sad, 40 i kusur godina u Beču, i ona se zove Svetlana. Ali nju, svi tamo, valjda i lakše Austrijancima, i mi nju svi zovemo Suzi. Jer je sve tako zvali na poslu i tako dalje. I njih dvojica, mojih naslednika, oni samo dođu ispred nje i kažu, ne daj Suzi u prošinu. Da. Odlično. To je, znači, Zaviri u moje srce je sa drugog albuma. Da. Sa drugog albuma. E, tebi 2004. izlazi drugi album koji opet ima... Zakucala. Znači, sa drugog albuma imamo... Ovo je Burma. Burma. To sam upravo teo da kažem. Imamo Burmu i ima jedna pesma koju ja generalno najviše volim sa drugog albuma,
I krivo mi je što je negde ona, mislim da će ona da bude kao zaigra. Golubica, meni je ta pesma, to mi je jedna od ne znam, omiljenih tvojih, dobro, naravno, tu je sa drugog albuma i Željo moja, koja je... Tako je, ona je, koja je isto kao zaigra i... Ona je, to su evergreenovi, tako je. Tako je. Žao mi je za Golubicu, jer smatram da je taj, da je kvalitet pesme Golubica sigurno kao i zaigra i Željo moja. Tako ne, ja je... u zadnje vreme baš upražnjavam u repertoaru i samo je pitanje kad će da doživi reinkarnaciju kao Zamiri moje srce. Ja sam siguran u to. Ja sam siguran u to zato što je to pesma. E, onda taj 2004. kažem Željo moja koja je od početka do kraja, ona je uvek bila u hajpu i dan danas je u hajpu. Burma takođe. Burma takođe nikad nije ono, nikad nije prestala i dan danas je Burma apsolutni hit. Kako se odlučuješ za grand? Je li ti tu preporuka i prvi i drugi album, naravno? Je li ti to, je li to zbog Bosanca, kako je išlo? Pa ne, jednostavno Sale je krenuo pre mene i izdao je za grand i da se ne lažemo, u tom periodu nije bio niko ko može grandu da parira. Da, to je period, pa taj je Zam nestao? Zam je nestao, krenuo je grand, znači ljudi su radili sve i svašta da samo da dođu na sastanak u Grand. Da. Znači, doći tad u Grand je bila velika stvar. E, a evo sad, propustio sam jednu stvar da kažem. Tačno deluje taj prvi i drugi album tvoje. Tačno si hteo da ideš nekako da ne mogu tebe i Sašu da povežu. Tako. Ja mislim da smo evo danas, ti si 2002. prvi album izbio sa Saša pre tebe, ali tako? 2000. Znači, trajete po 20 i kusur godina obojica. Ali ja mislim da nikad se nije, verovatno nekom nekad, ali evo, ja gledam iz moje perspektive, nikad se nije desilo neko pomeša vaše pesme, kao ovo peva Dejan, ipak Saša. Pa dešavalo se, da, ali kako sam ja mislio da će se dešavati, ne, ni blizu. Ni blizu. Ne, ni blizu. Uspeli smo da u stvari, ja i dan danas tvrdim da sam ja imao teži zadatak. Jesi, sigurno. Jer trebalo je opravdati, ne obrukati brata, da se tako izrazi. Tako je. I trebalo je... Ako ništa, biti na tom nivou, jel? Ali je trebalo opet odvojiti priču da ne bude Dejan Matić Sašin brat. Tako je, tako je. Ti si to odvojio jako brzo, po meni. Da. Ja mislim da, eto, imamo na estradi slučajeva da se pojavi nečiji brat, sestra, nije bitno, i nekako niko nije isplivao kao ti. Ti si čovek koji ne da nije u senci Sašinoj, nego ono, ja lično i ljudi oko mene, ba, vezuje vas što ste braća, ali niko ne vezuje te nastupe i to, znači, zna se o čemu se radi. Znaš šta će dobiješ od Saša, šta će dobiješ od Dejana, ciljano ideš, nema tu, znaš. Znaš ono kako, mislim, Ivana Selakova je moja vrhunska drugarica i to, znaš, nego, znaš one priče kako je bilo kao, kad nemaju za cece, ono Ivanu Selakovu zovedu, znaš, malo jeftinija situacija. Kod vas je totalno drugačije, znači, kod vas ima Sašina publika, ima Dejanova publika. Jeste, uspeli smo to da odvojimo i ja sam se, nisam očekivao da će to tako brzo da se desi. Da, veoma brzo, veoma brzo. Pitanje koje sam teo ti postavio na početku i što sam rekao gledalcima, mnogo me interesuje. U kom trenutku Deki se odlučuje, kad želimo tvoj solistički koncert, kad će? Za par meseci. To nam je želja svima. Početak leta, da. Početak leta, ja ću posle nove godine znati tačan termin i datum i kreće kampanja i voleo bi da nešto se desi što ja odavno priželjkujem. Ja sam čovjek koji voli leto, proleće, da je to sve otvoreno, da je... Znaš, ne mogu ovu zimu i to. Nisam... Podnosim je, ali nisam ljubitelj. Znači, očekujemo nešto na otvorenom, je li tako? Da. Meni je to ono... Klinci se raspuštaju, škola gotova, idemo, džinga laka, što rekao naš drug Džej. Laka u zemlje. I to je to. Tako da... Pa vidi, ja sve što sam zamislio... Ostvarilo se. I počinje polako i to da se ostvaruje. Jer bilo bi to mnogo ranije, ali sad nam se izdešavalo sve ovo što se izdešavalo. Desila se pandemija, desilo se
ovaj 3. maj i 4. što ne daj Bože nikada da se ponovi, to je strašno. I jednostavno nisam ja bio, nisam imao nekako, ajmo reći, prvo nisam ja bio skroz da odradim od toga kako treba. Da, teo si da budeš onako, što teo se kaže, sam, psihički i fizički, sve da bude kako treba. Baš me to onako pomerilo, a prvo i drugo nema smisla, ja. Treće, moram ja da budem fit u svakom smislu te reči da odradim to kako treba. Tako je, slažem se sa tobom. Sad, izvini što sam prekinuo celo ovo što sam, ali morao sam, znaš da stoji u meni ono, sve ođe da te pitam, nikako da bude taj koncert, a ono, kad bi čovek nekako, znaš kako sad, svi znamo ono milion tvojih pesama, a ja sam evo sad ova dva dana čitam o tebi dosta, ti kad to staviš na papir, to je nenormalno mnogo pesama, hitova, znaš, ti nisi, uopšte nemaš u glavi kao, znaš, ti znaš šta nabrojiš tu, i kad sam počeo da čitam, rekao, šta je bre ovo ljudi, ovo nemoguće, šta se ovo desilo? Pogotovo što su te pesme, što su neke pesme koje su, kažem, pre 20 godina izašle, sad se povampirile kao da je sad izašla pesma, kao da sam sad izdao taj album. Da. Onda se pravi, onda praviš malo dužu pauzu. Onda praviš, što se albuma tiče, od 2004. Da, pravim pauzu 4 godine iz jednog prostog razloga, što se desio Gran Festival 2006. Tako i pesma je. Niko i neko. Tako je. Niko i neko, gde te godine na festivalu glasovima žirija pobeđuje Saša sa pesmom Sve na prodaju, ako ne grešim, tako je. Koje još sa tog festivala, ne usjetim sad, koje još pesma Sve na prodaju, ona je kasnije prošla odlično i dan danas je veliki hit i to ne mogu setim ko je bio tu prva tri sad. Pa pratio sam te festivale totalno, ne mogu setim tu, a Niko i neko, to je bomba nad bombama bila. U tom trenutku pobeda publike je tvoja bila, je li tako? Posle 6 meseci sam ja primio nagradu u dali na Moravskim biserima kao najslušanija pesma Grand Festivala. Ubedljivo, tako ubedljivo. Je, tako je. Ubedljivo. Niko i neko je bila. I ti tu faktički sa ti Niko i neko zatvaraš neki krug i kao sad nećemo na album. Pa već je to krenulo malo ta hiperprodukcija, znaš. I već je to krenulo da je jedan singl dovoljan da ti naravno, mene Niko i neko podigla još par stepenika gore, to obezvanje. Je. I jednostavno nije bilo potrebe. I to je taman neki period, taman je ta neka pauza od 2004. do 2006. godine bila da se nešto novo desi. I desilo se Niko i neko. Desila se Niko i neko. I jednostavno nije bilo potrebe, ja sam imao što kaže, na lageru dosta pesama koje su trebale da izađu, ali jednostavno onda biraš neki tajming i tad je tek počeo ona tipa YouTube. To jeste početak YouTube-a, da? Početak YouTube-a i tako dalje. I nije bilo potrebe da se žuri, jel? Tako je, slažem se sa tobom. I onda kad izlazi taj CD, u stvari tebi izlazi 2009. Jel' tako? To je od... Pio, da li je 8 ili 9-a? Tako nešto, 9-a. I opet Evergreen. I opet Evergreen. I ti ta 2009. izlazi naslov numera da je bila Greša civila. I bila je u tom trenutku ozbiljan hit i s pjesmom koja se odmah tražila na prvu, čime je izašla, ja se sećam kao da je juče bilo. Nema šta... za Grešu civilu ću posle te pitam još nešto. I tu sa tog CD-a Dozvola za ljubav, koje je dan danas ono... Tako je, Armin Šaković. Ja kad sam tu pesmu čuo, ja sam svratio do drugara u Sarajevo. U stvari, kolega moj, Koke. Semir Celić Koke. Semir Celić Koke, kako ne? Sedali smo ja mislim da smo bili na Ciglanama. U kafiću i on meni pušta pesmu, a ja sam u prolazu svratio u Sarajevo. Nešto završim i ja idem za Beograd. I ja kad sam čuo pesmu, ja pitam gde je pesma, jel u studiju, kaže, jeste. Kad može da se dođe da se snimi? Kaže, on je telefonirao, kaže, može odmah. Ja sve odgađam u Beogradu, obaveze, i kažem, vidimo se za 3-4 dana, možda i 2, ali prošle, možda neka 2 dana, sve odlažem
najbitnije što sam imao da bi ostao u Sarajevu, momentalno se kupim iz tog kafića i ulazim u studiju. Ti si otpevao, znači sve dozvola za ljubav je otpevana u Sarajevu u studiju. Tako je. Svaka čast. Koji osjećaj, kakav i tajming da budeš u tom trenutku tu. Da, 100%. A kaži mi, koliko je Nini planirao da snima tu pesmu, je li on to kao puštao za sebe ili kao imao... Ne, on je otpevao pesmu, ali demo. Jednostavno mu se nije poklopilo i imao je nekih privatnih, pa ajmo reći, nepredviđenih situacija životnih. Jednostavno mu se ta, mislim da je prva supruga mu je umrla u tom periodu. Jednostavno nije osjetio da tad treba da snimi tu pesmu. Znači, on je faktički bilo gotovo da je njegova pesma. Tako je. Znači, nije kom rečeno, nego kom suđeno, to je tako. Mislim, da uputimo, evo, mlađe gledalce, pre svega, ja volim ovde da se njima obraćam najviše Semi Cerić Koke. Njegova pesma je Treba vremena, koju su posle prepevali Keba i Ana Bekuta. I mislim, od ovih možda znate Kafanica Laganica, da li ste tu pesmu negde čuli, ali Semi Cerić je jedan ozbiljan izvođač. I velika je šteta što, eto, na prostorima Srbije ga nema baš previše. Ali jedan, dobro, u Bosni je velika zvezda i to nema šta. I Armin Šaković koji je komponovao pesmu Dozvola za ljubav, jedan umetnik, jedan brat, bohem, njegova pesma je Skitnica. Da, od Marijin Karopića, ali tako? Tako je. A ko je pisao tekst za Dozvola za ljubav? Armin isto. I tekst i muziku? I tekst i muziku. Svaka čast. Svaka čast, Armine, svaka čast. Sad kad je bila korona, zvao me, kaže, ima tvoj drug jedan poklon za tebe, mislim da će da nadmaši Dozvolu za ljubav, ako je to uopšte moguće. Opet sam se u auto čuo pesmu, opet sam otišao u Sarajevu, pesma je snimljena i bit će na novom albumu, eto to. Čekamo je. Prvom tebi otkrio ovaj ekskluziv. Uvam je drago, jedva čekamo još jedan evergreen. I taj CD 2009-a, ozbiljan CD, znači Grešnica i Vila koji je izašla, za Grešnicu i Vilu sam teo ti pitam. Ja sam čuo, to je pesma, ko je radio pesmu? Katarina Ostojić, Kaja. Tako je, tu pesmu je prvo snimio Igor Popović ili posle? Igor Popović, jesu. Totalno drugačiji aranžman, to ti, ja sam negde to slučajno letao, vidim, piše isto, čujem, to je taj tekst, to je to. Ali nekako kod tebe pesma legla, nema... Ja sam istinan da budem nazvao Kaju. I kažem, čuo sam pesmu, neverovatno, u stvari, ja mislim da sam ja prvo dobio pesmu, pa sam bio u nekoj pauzi snimanja albuma i tako da, nebitno. Uglavnom, ja sam čuo pesmu i kažem, Kaji, jel mogu ja ovo da ne otkupim? Mislim, uz veliko poštovanje Igoru. Tako je. Ali jednostavno sam se pronašao u pesmi, je sad. Autor posle 2-3 godine može da radi sa pesmom šta hoće. Tako je. I onda sam rekao, aranžman će da radi Zlaja Timotić. Hoću da izbacim to, da izmenim to, da izmenim to, da izmenim to. I ovo je hit 1/1. To je to. Tako je bilo. Tako je bilo. Sa tog albuma nije to bilo to. To je pesma koja je ono... Ovo je opet Slavkoni radio, moram, nisam... U tom deki je spotu sviraš bubanj, sad ne mogu sjetiti. Jeste, jeste, jeste. Evo u tom spotu, do duše Elektronac, sećam se i spotu. Elektronac, što je moja neomiljena varijanta. Neomiljena varijanta, ali je bolja za kuću i za komšije, znaš, stavi slušalice i vozi. I na tom CD-u, dobro, Niko i Neko se našao, on je povuče sa Grad Festivala na taj CD i... Ovo što smo pričali pre emisije, tu je jedan duet koji je isto doživio renesansu, da tako kažemo. To je duet, dva dueta su na tom albumu, ali duet koji je doživio renesansu, to je Muzika sa Stojom. Tako je. Moramo da pomenemo tu pesmu. Tako je, kako ne. Koja je danas tražena, evo malo pre sam ti rekao, i meni su tražili za svadbe, za prvi ples i za sve, pesma je fantastična. Ja radi u Splitu neku svadbu i ulazi moji mladenci nas dočekuju i ona kaže, jao, super, ono, ali neću, kaže, turbo folk. Aj mi ti rekao, reci, šta je to turbo folk? Pa neću, Stoju, neću ovo, dobro.
pevaće mu moje pesme i ovo. Kaže, a jel može za prva pesma kad izađete, kaže, to će biti prvi ples, jel može, kaže, duet muzika? Pa rekao, to je stoja. Pa dobro. Pa dobro sad, Bože moj. Progutat ćemo jednu. Rekao je. Na kraju je sve bilo u prvom planu što ona nije htjela. nekako, eto, sa Stojom saradnja, onda imaš tu saradnju dva druga sa Markom Nikolićem, si odradio isto saradnju, onda imaš, dobro, tu posle došla i Milica Pavlović, imaš sada ovo najskorije s Milicom Todorović, nekako deluješ kao neka drugačina koja ne odbija duete, voliš da snimaš duete. Pa vidi, ne po svaku cenu, evo ti pesma, ne dam da nemam te. Ja sam sa mojim prijateljem, saradnikom Mahonijem, sa kojim sam zajedno smo napravili, što kaže, njegova je muzika i aranžman i tekst, Rastko Savić, to je krenula saradnja od Deficita, pa je pesma Preko, pa Gde ste sada prijatelji, i momci stvarno veliki profesionalci u svom poslu i tako dalje. Kad je izašla pesma Ne dam da nemam te, ja sam čuo pesmu i on meni kaže, koga ti ovdje čuješ? Ja kažem, jedan kroz jedan Milicu Todorović. Gde se on i složio i ne. Koga je on čuo? Jel nije tajna? Slagaću te, setiću se. Znam da je pričao za nekoga, ja sam rekao, ne, meni je to Milica i to je jedan kroz jedan. Ali, setiću se. Meni je bila Milica i Aleksandra Prijović, ali pošto je otpevan ozbiljan hit kao što je Ko si ti, sa Saletom nisam hteo to da se ponavljam i tako dalje. I to je stvarno bio pun pogodak. Znači, neću da radim ništa po svaku cenu zato što, eto, da bi snimio duet i ovo i ono. Tako je, da se slažem. Znaš, ali ako se sve kockice sklope kao što su se sklopile u ovih par slučajeva, što da ne? Jedina stvar koju nisam uspio da nađem, pesma koja je isto meni mnogo draga, pesma Greškom isprošena. Jeste, to je pesma koju sam ja snimio 2004. Jel se ono našla neki na nekom albumu? Ne. Ko je čovek koji je s tobom otpeo duet? Goran Trivić, moj dobar prijatelj koji je inicijator bio cele priče. Ja sam otišao u Frankfurt, ja mislim, tamo smo i snimali. I meni se pesma svidjela. I dalje mislim da je takva pesma, da su je otpevali braća Matić, bi bio abnormalan hit. Abnormalan hit. I zato se nije ni desio duet još, jer se nije pojavila pesma kao u Greškom isprošena. Te, da. Ta pesma bukvalno ima sve. Od početka do kraja. Ja sam uradio, osvežio sam malo moje pesme sa mojim bendom i otpevao je Dženan iz jednog razloga što je Dženan maltene ubacio pesmu u Beograd, u klubove. Jednostavno, on je na svojim svirkama uvrstio repertoar i tako je pesma zaživjela, bukvalno tako. Zato sam njega zvao i hvala mu ovom prilikom ga pozdravljam. Moj veliki brat, hvala mu što smo zajedno otpevali, jer je velike zasluge ima za promociju pesme Greškom isprošena.
pesma je vrhunska, ja sam eto ne znam kako negde naleteo još eto, ja mislim do tačak to 2005-2006. godine sigurno. Tako, peta. I, ovaj, i onda je bilo, znam šta je ovo, kakva je ovo pesma, ovo pesmetina čoveče. I baš vidim da ti nije bila, nisi uvrstio ni na jedan album. Ona je sama za sebe nekako išla tako. Pa ne, nije moja, ja sam bio gost na pesmi, nije moja bila uopšte ni priča, ni... Nisam, Goran je bio inicijator cele priče i on je to dečko i isfinansirao i radio i nekako smatrao sam da nemam ja pravo da se nešto tu mešam i ovo i ono, jer jednostavno me pozvao, ja sam to prihvatio i odradio. Pesma koja, eto, su ti kažeš hvala i Džanu i što je tu približio beogradski publik, pesma koja meni onako ima težinu, da je to nerealno. Da onda prelazimo dalje, idemo na četvrti album koji se tvoj dešava, ali tako. Tu je Oženjen sam ako mom živim, tu je A ja, a ja, tu je Podstanar, a ja, a ja, to da napomenemo. A ja, a ja su radili Blizanci, ali tako? Tako je. Peđa Jovanović, da još znate ko je i ne Blizanac, tako je. Ljudi koji su isto pravili ozbiljne hitove, eto ti nekako kad gledaš sad tu celu tvoju karijeru i studijske pesme, ti si sa svima čoveče sarađivao, sa svima koji su kvalitetni. Vidite, Blizanci su radili Ne zameri koja je 2000, ja mislim, 14. ili 15. 15. Kad god to bilo, bio je Grand Festival gde je osvojila sa grupom Beat Street. Smo dobili nagradu za koreografiju i za scenski nastup. Pesma Ne zameri, koju su radili sa Blizanci. Mm-hmm. Bitanga i Dama su radili Blizanci. Dušu mi uzmi jedno nemoj, koja je isto 2009. veliki hit. Ovaj, na ovom albumu gde je bila Dozvola za ljubav i Grešnica i Vila, isto radili Blizanci. Znači, imamo mnogo, mnogo, mnogo pesama, a ja sam svirao neku svadbu u Beogradu i sreo se sa Nešom Blizanca i ispričali na parkingu i on kaže ajde da ti pustim nešto i on mi pušta A ja, a ja i ne znam koliko sam tad imao 500.000 eura u džepu i ja vadim 1.000 eura i kažem evo ti kapara ovaj, to je to. Pa kaže, ja idem na odmor, kad dođeš s odmora, ulazim u studio, čao, vidimo se. Nekako su pesme dolazile same do tebe, čovječe, sam za ljubava, za ja, ja isto pričam, lepe priče. Nisam imao promašaja što se tiče izbora. E, jedino gde sam, da kažem, ispustio, ali mi je i drago što sam ispustio, jer je snimio čovjek koji je među pet na estradi, jedna ljudina. I on je snimio pesmu kao da sam ja. To je pesma Rado te se setim ljubavi stara. Jovan Berešić. A ne da je nisam osetio, nego je bila u nekoj demo verziji u totalno nekom sporijem aranžmanu. Ja, koliko sam čuo, i ženska je pevala demo verziju, ali tako nešto bilo? To je kod Struje bilo u Loznici. To je kod Struje bilo, da. Struja tad bio u Zemunu, u studiju. Jeste, tačno, ja mi... Ja sam tu priču čuo, da je žensko neko pevalo, da je to bilo tako sporije i da su ljudima kao svima, ali niko nije to teo da uzme. Kao, okej okay je pesma, ali kao, ne znam. Ja sam je osetio, ali sam tad bio, završio album i kreće promocija. Mislim da je to čak bilo tad, kad je izašao album Dozvola za ljubav, da je to bila možda... Ili ti je to bilo kad je, ja mislim da je bilo ili, kasnije. Ili, ne, ja ne, mislim, ne, kasnije nije sigurno. Mislim da nije? Ne. Ne mogu da setim sad tačno, da li je ovaj sledeći album, da li je dve, pre bi bilo da je sledeći album, da je Dala sam i svega osim ljubavi, da je taj album, da je tad izašao. Ne mogu, znaš kako znam, ja znam, da, Rado te setim ljubavi stara, znači meni band postoje 2011. Ona je tad bila ultra hit. Znači, pa da, onda je to 2009. recimo kad sam ja ovaj... Čuo pesmu. Ja sam tamo, znam da sam izdao album i kažem, isto naš drugar je radio pesmu Marinko, Cipiripi. Ja kam vidim ovako, nemoj da vas ja sad nešto kočim. Ja sam album izdao. Ako do sledećeg albuma, kad meni bude trebalo, bude pesma slobodna, ja na lageru, ja je uzimam. Ako ne bude,
I tako je bilo. Eto, tako sam propustio pesmu, ali otpevao Jovan kao da sam ja otpevao, veruj. Drago ti je. I nama je zvijela drago zbog Jovana, da. Ali se sve to namesti, znaš, jer moj Sale je odbio niko i neko. Sale je odbio niko? Da. Evo, viš to sad prvi put čujem, nisam znao za tu priču. Jeste, moj Sale je odbio niko i neko. Ja sam otišao kod Slavkonija, bila neka Liga šampiona, neki fudbal, i otišao sam na kafu, da neka je baš bitna utakmica bila. Aj, kaže, pre nego što počne da čuješ nešto. I opet sam je osjetio na keca, i pre nego što je u poluvremenu sam ušao u studiju, otpevao demo. Nema da se čeka. Nema da se čeka, tako je. Pa i sad ima pesama na lageru koje čekaju svoje. A šta, evo, ajde sad da se opet prebacimo, da moramo od naše iz prošlosti u budućnost. Šta se sad čeka za album? Šta, malo, ono, čeka se na tvoj album dugo? Čekamo nešto novo? Pa jeste, ali je bilo dosta singlova dok se čeka ovaj album. Eto, zato se i čeka. Jer hoću ove sve singlove što sam uradio od 2017, 16. Da objedinim i... Još ima par pesama na lageru, što kaže, da se to uvrsti sve u jedan album i vrlo će to brzo. Mislim da će negde početak proleće. I onda sada da pređemo na 2013. godinu, gde opet se dešava, opet Evergreen, deki nema, svaki si trefio bez pogovora, mora da se desi, zato čekamo album, znaš, mora jedan da se... Tu je, evo da, mislim, ljudi znaju normalno sledeća koja je apsolutni hit, Bitanga i Dama. Isto Blizanci, Bitanga i Dama. Da, to je... Sledeća, Saša Milošević, Mare. I ona je Moja, samo Moja. Ona je Moja, samo Moja, Boki Vasić. Ozbiljan, ozbiljan. I Dina Milovanović, tako je. Evergreen, nema greške. Tako je. Ona je Moja, samo Moja je pesma koja je, ono... U tom trenutku, onako malo... To je već ono krenulo nešto, ono i moderni zvuk i to nekako... Ona i Fošpil i sve nekako leglo kako treba. Tako je. To se dešava pred moju svadbu, snimanje pesma i tako dalje. Ja kad sam čuo, ona je moja, opet sam momenta, u stvari sa Bokijem sam se dogovorio, rekao, ovo je to. Jer se meni u 2012. godini, moja supruga i ja smo se znali 7-8 godina, ali niko pojma nije imao da će mi počnemo se zabavljamo i tako dalje. U 2012. godini, 21. januara, počnemo se zabavljamo. U aprilu saznajem da ću postati otac. 17. jula je svadba, 17. decembra se rodio Zoran i u tom periodu nastaje pesma Ona je moja. Kakva godina? Koju sam ja... Ja mislim da je to jedina koja... Ja svaku pevam kada je autobiografska i tako je i doživljavam, jer je Bosanac, kad smo počeli da radimo, meni rekao, mali, samo vodi računa da ti narod veruje. I to je zaista ozbiljan recept. I ja se u svaku pesmu ufuram, da kažem, tako kao da je moja lična. Tebi narod stvarno mnogo veruje. To sam sad teo da napomenem, da se vratim opet na prvi album. Totalno smo i onaj pesmu Nidjeka u Bosni. Tako je. To je pesma koja je, nema šta, apsolutni narodnjak i harmonika i pevanje, ono... Ti si tu... Tebi čovek veruje isto... Za niko i neko i za ni neko u Bosni. Znaš ko izgovara ovo? Ljudi, recite, gdje to ima? Ne, ne. Baja Mali Knjiža. A Baja Mali Knjiža, stvarno? Da, da, da. Ovo je top, nisam znao. Tako da i s njim imam duet. Baja nekom peva pratiće vokale. To ćemo tako da... Dobri moj Baja. Tako da, eto, Nigdje ko u Bosni pesma. Tako je, i dan danas. Nema šta, ali eto, ti stilova pevaš koliko hoćeš. A to je stvarno tako, je. Nigde ko u Bosni. Jel, pa, slažem se. Mislim, vidi, moj pokojni drugar koji je mene vozio, nažalost nije više među nama, idemo iz Budve i neki, ono, odmah posle svirke smo krenuli, znaš, ono, sviće, nije ti do života. Do života ti nije. I odjednom neka brda, levo, desno, levo, desno, penjemo se, nikad... Kraj više nemaš. I stajemo mi, kaže Zoki, kaže, matori, mi smo promašili, dobro. Sedi čovjek ispred kuće u dvorištu. Mi kažemo,
Banja Luka, i ovo kaže, vi ste promašli, kaže, vi morate se vratite dole, pa odmah, kaže, ono, oštro levo, kaže, i samo pravo i nastavite. Dobro, hvala, i okrećemo se mi kad zviždi on. I mi stajemo, kaže, izvinjavam se. Ne znao, ne vidi on da ko je u kolima, ništa ovo. Momci, kafa, rakija, doručak, prvi pustem ispred kuće, staj! E, to samo ima u Bosni. Jeste, to se slažem s tobom. To se slažem s tobom, apsolutno. Jedva smo mi njega ubedili da mi žurimo da je... Nismo svratili, ali to samo ima u Bosni. Da, u Bosni i domaćini i tako neke smešne situacije i nekih milion situacija. Znaš kako, mi smo imali jednog menadžera koji je sređivao s nama iz Bosne, on je rekao, tako kad ti nešto nije jasno, znaš kako to sve možda se desi u jednom danu ili u jednoj nedelji u Bosni, on je uvijek imao ono, alo, šta ti nije jasno, gdje prestaje logika, tu počinje Bosna. I to je to, nema šta. Tako je. Tako. Sve kako treba, a i nekih budi kako ne treba, ali opet je dobro. Tako je. To smo sad pomenuli, ona je moja, samo moja, da to ne zaboravimo, mislim. Isto, evo je Green. Da, i onda se odradio spot. Snimio se spot koji je radio Goran Šljivić, moj veliki prijatelj na estradi. Gde je Zoran imao 6 mjeseci. U spotu je moja supruga, Zoran, moj sin i Savetove ćerke, Aleksandra i Tara. To je onako, nekako ti je ta pesma totalno legla i cijela ta godina i sve si objedinio. Mnogo lepo, eto sad imamo i te informacije, svaka čast za tu pesmu, nekako moralo je da bude tako, prosto je sve išlo ka tome, cijela je ta i godina, eto što pričaš. A mlađi Konstantin on kaže, ajde pusti onu kad je Zokija ujao komarac. Jel da? Ja kažem, šta ti je to? Ma ona, znaš, kad je Zokija ujao, nemam pojma, nemam. Pa kad sjećaš se da je snimao spot i da ga ujao komarac da je plakao, to ste vi meni pričali. Zapamti. Ona je moja, zovemo, ajde onu kad je Zokija ujao komarac. Deki, onda imamo i 2015. godine, opet izlazi album. Jel 15. ili 16. Pa druga polovina 2015. Ka 16. Znači nismo ušli u 16. Da, da, ovo je 13. tako je. Tako je. Tako je. Ovo je 13. 15. tako je. Tu imamo pesmu Sad vatru gasi vodom, Sve bih ti dao, Javi suncu. To je isto jedan vrhunski album. E, sa tog albuma nekako... nekako postoje neke pesme koje... Naprimjer, evo sad, posle doćemo i do toga. Meni je pesma Nedjela i zavese jedna od tvojih omiljenih. Dakle, yes. Postoje neke pesme, da li smatraš da, evo sad pričaš o tome da izbacuješ singlove i to, evo i Sale izbacio skoro album, pa možemo na tu temu da pričamo šta se desi s albumom. Da li smatraš da album uguši neke pesme? Da. Da, ali smo se mi držali donekle tih nekih početaka gde si morao da kupiš CD da saslušaš ceo album. Tako je. I onda su se pesme izdvajale. A sad je to brza varijanta, sjedne na drugu. I sad je došlo vreme takvo da ti svakoj pesmi istim intenzitetom, istom merom moram da se posvetiš. I da je ispratiš da bi ona doživela vrhunac. Ali bukvalno da bi doživjela vrhunac, tako je. To se slažem sa tobom. Znaš, ali eto dođe vreme, ja mislim da sve te pesme čekaju neki svoj trenutak. Tako je, kao što je zaviri moje srce. Kao što je zaviri moje srce i tako dalje, i tako dalje. Tako da, i tu ima dosta pesama i... Zato sad hoću da na ove singlove što sam uradio, kad ih objedinim, dodam još 2-3 pesme i ja već imam album koji je ispromovisan i preslušao. Onda možda kažeš imam 10 pesama, 12 hitova. Tako je. To je to u stvari. Ti posle toga, naravno i dan danas snimaš singlove i to nekako, meni lično, to si upravo sve što se kaže, meni lično fali to, ja sam ono, neka, ne znam sad ne kažem koja sam generacija, srednja sam, nemam pojma kako se to vodi. Pomozite mi vi za kamere, ja sam srednja generacija, imam 35 godina, sam srednja, sam mlada. Ja sam mlada. Ja se nadam da sam mlada. Nekako, meni fali to, ja volim da poslušam ceo album.
Znaš, volim da pustim sve od Adoša i da slušam. Jeste. To mi je krivo što danas, znaš, ti ne vredi to, to ne, kao da ne postoji. Ne kao da nego ne postoji sigurno. I onda mi je krivo, tako eto, kažem ti sa tvojih albumom, pogotovo čovjek kad bi sedao i slušao, naravno, postoje pesme koje su hitovi i koje su, ono, eto... Moram ti ispričati anegdotu, moji sinovi su ozbiljni kritičari i ja prvo što je novo, pustim njima. To je normalno. I to je narezano na CD-u, oni slušaju pogotovo u kolima, kad se voze. I skoro sam ja došao kući i kažu oni, tata, a kad ćeš ti da snimiš nešto novo, nama je ovo dosadilo, a ja ni ovo nisam izdao. E, da ne zaboravimo, viš sad tako, to ono što kažemo sad milion nekih stvari, to da ne zaboravimo pesmu Lutka. Pesma Lutka koja je opet i ona svoju renesansu doživljava. Tako je, pesma kojoj dugujem spot. Duguješ, sigurno duguješ spot. I to će biti realizovano vrlo brzo. Ko je radio Lutku? Saša Milošević Mare. Da. Saša Milošević Mare. Ja svoj posao volim iznad svega. Volim ga zato što prvenstveno volim da uveseljam ljude. Volim da pevam. Zadržao me u staroj Jugi. Od Triglava do Đevđelije sam ispoštovan, dočekan, ispraćen svaki put. I nekako sam, zahvaljujući ovom poslu, drug Tito i dalje živ. Tako je, slažem se. Da, i volim ovaj posao što mi je dao prijatelja i saradnika kao što je Saša Milošević Mare. Da, jedan ozbiljan kompozitor, ja, ozbiljan. Umetnik. Umetnik, kompozitor, gospodin i sve ostalo što ide uz to. A kaže mi, Deki, je li imaš negde gde više voliš da radiš, gde ti više prija publika? Dobro, ne sad ono, naravno, ono svuda da ti prija publika je publika, hvala Bogu, ali imaš negde gde kao, kad odeš nekako da kažeš da nije Beograd, Beograd je tvoj grad, koliko god ono imaš i Pančevo, to smo rekli, i Drvar, i to, da li imaš neki grad onako gde se osjećaš kao da si kući, da kažeš ono ima. Ovde, da cela Hercegovina. Cijela Hercegovina, to sam teo ti kažem, tamo, ja sam svirao tamo... Cijela Hercegovina, jedino se posvađamo kad ne mogu da stavim balon vina od 5 litara u GP. Jel' tako? Tako je. Nema šta. To znamo, tamo i ti, Saša, i ja sam radio Hercegovina, eto i Posušje, i Livno, i svašta nešto, ultra popularni, ultra, ono, traženi i to. Znaš kakva je bila priča, tu smo radili čuveni klub Gaudamus u Posušju, mislim, znaš, radio si, I kad kažu, mi kad ne znamo šta ćemo, mi braću Matić jednog izvučemo, možda rade 12 puta godišnje, uvek ispadaju ljudi. Da, jeste, tako da. Baš je tako. Tako da, eto da, znači Hercegovina ti je nekako kao da si. Pa i Hercegovina i generalno, da se ne ljute ostali, jel? Da. Ali što se tiče regiona, i Hrvatska je ono, broj 1. Jeste, Hrvatska. Dobro, oni ne vole narodnjake, nemoj to pustiti. Ne, ali vidi, to su specifične lokacije i tako da. Kad te tu prihvate, ti si položio care za sva vremena. Tako je. Pa i Burazer i ja smo definitivno dokaz da je to, znači, to je to, nema dalje. Bukvalno nema dalje. Nemo dalje. Još jedna stvar, jako bitno, mislim, ja svakom gostu postavim pevaču ili pevačici to pitanje, sad kao, da li ima nešto što više voliš, nešto što manje voliš da pevaš, u tom slučaju je to jako teško. Jer ja sam tebe slušao i naprijed, da pomenem u mlađoj publici, taj repertoar koji ti imaš, to je nemoguće, to je stvarno nemoguće. Pa dobro, da, ali ja sam... Kako bi ti to rekao, zavisi od trenutka. Znaš, meni nekad prija atomsko sklonište, a nekad bi za Milančeta, nemam za gorivo da se vratim. Da, ja sam te slušao u tim varijantama kad je bilo za Milančeta. I onda sam seo i rekao, čovječ, ovo je nemoguće.
Znaš, mene to mi mnogo nervira kod današnje, ja ne kudim, to mam posla, ali tako, znaš, ono, kad dođeš negde, pa on čita 100 tekstova, ponovno, dođeš kod, ono, Dejan Matić, jedna velika zvezda, jedan ostvaren pevač, čovjek u glavi ima tekstova, to nije normalno. Ima. To nije normalno. Da. Ja sam bio prisutan. Ja sam se iznenadio. Znaš, od Šumadije, ja kako sad i Šumadija, ma sve može, neverovatno. Neverovatno. Pazi, da se razumemo, to je vreme kad si 80. 90. nije bilo YouTube, kucaš, brate, ti moraš da čuješ, bre, tu pesmu. Nemaš opciju da je čuješ tri puta u dva sata, nema šanse, jel tako? Pa, ja sam baš o tome, ono, 90. godine, tad nismo ni... Ja sam počeo možda radim 96. 7. Ali i ranije to se snimalo, pa se zove radio stanica, molim vas, bez reklama. Kao da sam znao čime ću da se bavim. A to molim, nemoj puciš reklamu, mora snimit pesmu. Ne mora snimit pesmu i to je to. I tada, i to je presnimavanje kaseta. Sećam se jedno, moj odličan drugar iz srednje škole i drago mi što smo ostali, svi smo i dan danas u kontaktu, s nekima manje, s nekim više, ali nismo se zaboravili, to je bitno, u ovom brzom vremenu, da kažem tako. I u srednjoj školi ja snimam radio Pančevo, ima neki folk, jukebox, maraton, kako se to zvalo. I specijalni gost od Kiđe u motelu Mis, tadašnjem, Jaša Rahmedovski. I svira Bane Vasić sa svom svojom ekipom i Dragan Todorović, harmonike. To je svirka, brale, to prži, znači sat i pol dva vremena. Sve puca. Ja to snimim, ja dolazim u školu, tad je bio i Igor Kokić i Dejan Kostić i ovo i ono, ja njima donosim kasetu, a mi svi ozbiljni muzikanti, ma kao da si mu donao. I taj moj drugar, Dejan Jović, on se ložio, da se tako izrazi, na tu ciganiju. Znaš, drive, sve da bude. To, gorila i to. I ovi kaže, mi se među sobom zvali Bajo. Bajo, jel možda mi daš to da, samo da presnimim? Ja mu dam kasetu. I nema njega, ne vraća. Da, daš mi vratiš kasetu, ure. Kaže, sutra. Nema sutra. Šta je skada? I ovi zaboravio. Već ti sumnju. Ali on zna kako se on osjeća i kako ću se ja osjećati. I on meni jedne prilike kaže, ja znam, brate, kako bi ja da sam na tvojom mjestu. Ali ja moram da ti kažem nešto. Zamrsi mi kasetofon, kaže, ja sam to. I lepio i ovo i ono. I izvukli smo mi tu dobar deo. Ali to mi je ostalo u sjećanju. Kaže, znam kako bi meni bilo i zato ti to ne govori. A dobro, ajde, nećemo kvarimo drugarstvo, ali kaseta bila jedno. I to, ti si moraš da ti kažeš čekaš, pa staneš, pa stiskaj, stop, stiskaj, rec, da to bude sve kako treba. Šta ti je, bre, ja to snimam i u 15 do 7 zvoni sad da idem u školu. Ja u pola 7 lego jer ne mogu da izdržim, moram 15 minuta da prebacim i idem u školu. A to mi je bilo neverovatno. Znači, kad to se desi, ja onda budem sam prema sebi, kažem, a si bio šmeker, majstare, pa si celu noć. E sad ćeš da ideš i u muzičku, i pre podne, i popodne, i do uveče. Znači, dobro, nisi kukao na svojom sudbinom, to je najbitnije. Ne, kaznim ja sam sebe uredno. Znaš, ali mi nije žao jer znam šta sam dobio tu celu noć i kakav sam proizvod izvukao iz cele priče. Tako je, slažem se. Eto, to je čar svega toga bila. E, zato danas imamo Dekija Matića koji, eto, ja znam i sad drugu stranu medalje sa gazdama i to, ti si čovjek, ja nigde nisam čuo da je neki gazda rekao, znaš, bio je Deki, a skratio 20 minuta nizbog, to ne može se desiti kod tebe nikad. To je, znači, svi, ne postoji gazda lokala koji ne hvali Dejana Matića, koji nije prezvoljan, znači, to je profesionalizam pred svega, to je ono što si rekao malo pre, što je najbitnije da mladići znaju. Ovaj posao je mnogo nama donosi, svima nam donosi mnogo. I to mora da se poštuje. Što kažeš, on tebe vraća, ti budeš Tito, čoveče, da budeš isto poštovan i u Zagrebu. Vidi, ja sam baš u Zagrebu, evo. Bila je korona. I tamo su pustili malo nešto, taj
popustili lockdown i ovo i ono, i sad radimo onaj Mint, klub Mint u Zagrebu. I zove lik Edwin Softić i kaže, mi imamo jedan problem. Sredu smo rasprodali za sat i po vremena. Ja, možete vi četvrtak? Možemo, ajde, može. Ali, bina ogromna, ono, kabare varijanta, ali skraćena priča, samo klavijaturista, ja, što se meni ne sviđa, ali, Bože moj, takva je situacija. I mi odradimo tu sredu gdje je bilo perfektno i toliko ljudi koliko je moglo da uđe, to je bilo i malo preko i tako dalje. Ma, top! Četvrtak opet rasprodat sve ovo, ono, u neko doba. On me rekao, završao, kraj, inspekcija, završao. Pa rekao da se odjavlja, ne, samo završao. Meni je toliko te publike bilo žao. Znači, to se dešava poslije možda 40 minuta svirki. Ja silazim s one bine i kajem, jebote, ja se osjećam kao da sam ukrao nešto nekom. Pa bežim sad, znaš, pa zapalio sam. Znači, nikad gori osjećaj, kad sama ta pomisao da je raja otišla nezadovoljna. Tako je. Čekaj, nije se nastavio nastup? Ne, nije se nastavio, nije moglo. Ispeglali smo to kako smo ispeglali, ali eto, to ja sam legao nesrećan, nezadovoljan. Tako je. To je ono što, znači, ti si naviku da to bude sve kako treba. Ali to je ono što sad se opet vraćamo na to Pančevo. Vraćamo se, ti si naučen da, znaš, ono, ti si naučen da budeš zadovoljan, pa ti posle svirke odeš u kafanu i budeš i ti da drugi budu zadovoljni. Tako to ide cirkularno, je uvek išlo. I tako treba da ostane. Ja sam uvek za to. Ja sam uvek za to da to tako treba da ostane. I evo, jako mi je drago što deca mogu da čuju. Drago mi je mnogo što su sad ljudi čuli da si svirao bubanj, da si ozbiljno svirao bubanj. Znači, ljudi, to nije bilo amaterski, čovjek svirao u bendu, svirao ispraćaj u vojsku i svadbe. Ali ispraćanje, to moram da naglasimo, pošto ne znam da li neko zna šta je ispraćaj u vojsku. I tako da. A kamoli šta je vojska? To je isto. I eto, drago mi je da smo sve napomenuli, da su ljudi čuli neke stvari, eto, koje treba da znaju o tebi. Treba da znaju koliko čovjek može da se posveti svemu, eto, i to nespavanje, i škola, i sve. U tim godinama, i normalno, ti si sad čovjek koji možda otpeva 2,5 sata svog programa, samo svoje pesme, bez da ubaciš i jednu tuđu. A znaš tuđih onoliko. Da, a opet se trudim da ubacim i pesme mojih kolega da bi se publika lepo osjećala, jer kad se publika lepo osjeća, ja sam najsrećniji i najbolji. Tako je. Jer taj kontakt, koliko može da te radi publika, taj kontakt, spoj između mene i publike, to je nešto što ti da neku energiju da možda pevaš 3 dana. Tako je. I zaboravim jednu stvar da pitam, evo sad pri kraju smo, moramo polako završavamo, ali je li imaš nekog tako tog pevača iz detinjstva i to, i kad si počinio da ti je bio onako ovo... Halid Bešić, da. Što se tiče narodnjaka, da. Halid Bešić, neprikosnoven. Da, dobro, mislim, nema šta, to je to. Halid Bešić i dan danas, mislim, hvala Bogu. Jel si imao priliku negdje da otpevate zajedno nešto, da neka proslava i to? Za stolo. A? Kakav je osjećaj, Beliki? Strašno. To je prava stvar. Eto, ljudi, čuli ste sve što je mene interesovalo i to, i što nadam se da je vas interesovalo. Nekako ova emisija je meni lično mnogo draga, mnogo bitna i mnogo mi je drago da sam čuo to da se koncert sprema na leto. Bićemo na koncertu sigurno i želimo da postane nekako ritual da svake godine ide po jedan koncert, taj Veliki Beograd. Mislim, mi smo iz Beograda, pa nam je bitno da je beogradski, za ove druge ćemo lagano. Tako da, Deki,
nove pesme Čekamo, Kozebo, Sunce. Ja sam čuo iz nekih izvora ovih što sede iza da su vrhunske pesme, a da se ne snimaju još. To želim da čujemo. Ne, snimljene su, ali čekaju pravo vreme. Da, da izađu, tako je. Tako je. I eto, u ime cele ekipe, drago mi je da si došao ovde s nama da pričamo, da ćaskamo i da čujemo neke stvari koje ne mogu da se čuju svaki dan. I eto, želimo da koncert bude što posećeniji i da postane obavezan jednom godišnje. Hvala ti puno. Biće prilike da napravimo još jednu emisiju u oči koncerta kad budemo znali. Hoćemo sigurno. Naravno. Pozdrav celoj ekipi, pozdrav tebi, pozdrav tvom bendu. Hvala puno. I čim bude nešto novo, družimo se. A mi ćemo ove aftere kad završavamo i to ćemo konzumirati. Ko prvi završi, to ćemo konzumirati. Dragi gledalci, bila je to još jedna epizoda. Sve najbolje, uzdravlje, laku noć, prijatno.